Pozdravljajú či vás večer vás i grve či vás bratsky. Chcem najprv da izrazím blagodárnosť profesoru Cvetkoviču na ovom náporu da odkryje samo jedan deo tragične istine o srpskom národu, čiji je najveći neprijatelj bio najveći krvnik Josip Broz. Ja nisam istoričar. Ja sam svedok istorije. Ja sam svedok smrti. Ja sam svedok masovnih grobnica. Ja sam svedok otimanja srpskih zemalja. Profesor Cvetković je pominjao ličnosti upoznavajući vas sa ovom materijom, a ja sam mnoge od tih ljudi poznavao. Kaže profesor Cvetković, pominje Dobivoja Vidića. Ja sam znao tog Vidića, bio je Užičanin. A ja sam bio izbjeglica sa mojim roditeljima iz Raške oblasti. Moj otac je bio kod Vojvode Vuka, kod Vojina Popovića i ranjen je bio na Solunskom frontu. Dakle, taj Vidić je ubio Andru Mirkovića, trgovca koji je hranio nas izbjeglice. A ubio ga je zato što je Andrija znao da je on bio tumač kod nemačke komande, pa da ne bi progovorio, on ga je ubio. Ubio ga je Nikolić Lakan. Ubio ga je tako što mu je dao kramp da kopa sebi grob. Pa je on to sporo radio. Ovaj bio nestrpljiv, pa zgradili kramp i probode mu celo njegovo. Tako je ubijen Andrija Mirković. U prvom svom govoru u Beogradu Josip Broz je rekao: Srbija nema čemu da se nada, za nju neće biti milosti. I nije bilo milosti do dana današnjeg. Ali braćo moja, ljudi, Srbi, Šuvadinci, vi znate da je jama Ponor zatrpana Šuvadincima. 22.000 dečaka ubili su komunisti i bacili u jamu Ponor koja je u Miljevini. Mi ne možemo da se ponašamo kao oni. Onda ne bi bilo razlike između tirana i slobodara. Mi nećemo tražiti da se izmire dželati žrtva, ali ćemo na spomenicima koje podiže naš profesor Cvetković dovesti potomke ubica i potomke ubijenih da se živim Bogom zakonu, da nikad neće tići ruku jedni na druge. Tako će prestati krvavo kolo Josipa Broza.